i zakoni prirode mogu saznati umom. Da je priroda inteligibilna, znači dostupna umnome saznanju, što znači inteligibilnost. Važan filozofski pojam koji čak ni ogromnom broju filozofa uopšte nije jasan. A to je nije im jasno šta znači to inteligibilnost. Inteligibilno je ono što je umu dostupno, odnosno našem saznanju. Milanković je verovao, nekako, uzmite ovu knjigu, čitajte ovu veličanstvenu knjigu kroz Vasionove vekove i vi ćete naići na bezbroj mesta gde on tamo saopštava kako sićušno biće koje je čovek u stanju da pojmi sve zakone Vasione. On svoju zamišljenu sagovornicu koji piše pisma kroz ovu knjigu, ali i u drugim svojim knjigama u kojem nije imao taj vrhunski književnički pristup koji liči pomalo i na postmodernu, tako da je on vrlo aktualan pisac kao pisac literature. On nju vodi kroz beskonačne svetove i u svim tim beskonačnim svetovima koliko god daleko svojim matematičkim proračunom ili onim što astronomija ili nebeska mehanika može da predoči kao saznanje o beskonačnom kosmosu, on uvek vidi sićušno stvorence koje čovek koji je u stanju da dokuči taj beskraj i da mu odredi smisao, da mu nađe smisao. O tome smislu ćemo se malo kasnije pitati u ovom mom izlaganju, isto tako, a što je za mene najvažniji deo ove priče, i pitanje i propitivanje njegovog vlastitog odnosa prema svim tim saznanjima. A da bih vas sada zaledio njegovim ledenim dobima, u ovome trenutku, iako sam to možda pomišljao da to vam kažem kasnije, pročitat ću vam šta je naš domaćin Slavko Maksimović u svojoj knjizi, divnoj knjizi, a nadam se da će i moja ova o kojoj pričam izgledati ovako i dogovor je da bude ovako urađena, znači u svim ovim aspektima Milanković iz ovog jednog neobičnijeg ugla, znači pristupa njemu kroz njegovo filozofsko zahvatanje problematike našeg opstanka Vasione, sunca, u što ćemo za svakoga časa stići, da vidite kako je on tu knjigu završio. Gledajte, evo ga sadržaj. Sve ovo divno Milankoviću, a gledajte ovaj užas na kraju. Kaže, snežne kalope koje pokrivaju sada polarne krajeve naše zemlje, širit će se sve više i više. Lednici će pokrivati sve visoke bregove, a hladnoća će postepeno osvajati celu zemlju. Čovečanstvo, ako ga uopšte bude bilo, borit će se očajno sa prirodnim nepogodama, ali će stalno gubiti na terenu. Velika dela ljudskih ruku i razuma opusteće i doći u stanje ovih ruševina na kojima sada sedi. A on sedi u Stobiju, gradu koja je nekada bila velika prestonica, tamo negde između sadašnje Srbije i sadašnje Makedonije, da ne kažem stare Srbije, i gde je to neki zemljotres u 7. veku srušio taj Stobi koja je bila velika prestonica, on sedi na nekim stepenicama koje ću kasnije, nadam se, uspeti da vam takođe pomenem, zbog jedne važne stvari, veoma važne, u osnovu možda čak i odmah iza ovoga, i on sedi tu i vidi da je sve unapred predodređeno i da će sve propasti, da uzaludno živimo i postojimo ovde i da nam se tek iz takve potpuno jasne, proračunjive slike naše budućnosti, zemlje, predočava pitanje kako da preosmislimo takvu očiglednu propast na koju smo osuđeni. Šta će biti s nama? To je moja priča i zbog toga se ja tresem, zato imam tremu pred vama dok ovo pričam. Kako Milutin Milanković koji sve to vidi? A sada prelazimo na sunce. Sada prelazimo na sunce. U jednom od poglavlja ove iste knjiga i drugdje, da vam ne govorim gde sve ne, uvek se vraća suncu. On svojim matematičkim proračunima izračunava i upravo na tom istom Stogu, eto baš tu gde je,
a to se tiče i mog, da kažem, izbavljenja pred vama svima, pošto nisam znao šta da radim, šta da pričam, kad me Slavko ovako stavio neočekivano da za nedelju dana spremim celokupan sadržaj knjige, ja sam se jutros probudio u 4:30 i rešio sam da pitam Milankovića da mi kaže šta da radim i kako da se izbavim. I ja sam otvorio i rešio sam da otvorim ovu knjigu i da mi ona kaže šta da radim. I zamislite, ja otvorim stranu, otvorim stranicu na kojoj sam Milanković izlaže i mene spasava pred vama svima. Ja sam se onda izbavio da mogu da se sve ovo kažem, celokupnu na 2 strane, tačno nađem tu priču gde on govori o tome da naše sunce, o kojem on je, dakle, najlepše stranice napisao, kanon osunčavanja zemlje. Šta znači osunčavanje zemlje? Osunčavanje zemlje. Osunčavanje zemlje je, dakle, život koji mi dobijemo od sunca. Od koga drugog dobijemo život nego od sunca? Kada ono se ugasi, nema života. I on nama saopštava na tom istom stopu, evo što vam malo često čitam, to je deo te priče, i saopštava nam da, a sedi na stepenicama nekim, koje su tu ostatak nekog antičkog amfiteatra, i saopštava nam da sve, kao ono, ako vi mnogi od vas znaju one arkane, pa znaju one tarot, znaju svi drvo života i čakre i ne znam šta sve, tako isto i ovde postoje stepenice koje idu 5 stepenika gore, na 6. mestu je vrh, a posle opadaju. Isto kao što su svi antički kosmolozi i svi koji su pričali o prirodi govorili da biće postoji samo tako što uvek nastane, niče, raste, dostiže vrhunac i onda opada i nestaje i umire. Tako isto sve što postoji, evo i Milanković tu opisuje da je ista takva i sudbina sunca. I on sa svojim matematičkim proračunima nama saopštava da je sunce sad na tim stepenicama koje on metaforički prikazuje u štobilu, tu na kojima sedi i piše svoje petici o tome, nalazi se gde? Da li na ovoj uzlaznoj liniji, samim tim nije u sunčevom sistemu, ili na neizlaznoj liniji? Gde je sunce? Sunce je na pretposlednoj stepenici, samo što se kosmički nije ugasilo. Dramatična slika o našem postojanju. I on, koji je veliki pisac, time povezujem, dakle, i njega kao velikog pisca, koji beskonačno lepim metaforama i književnim kalamburima i obratima raspolaže i izgovara ih, on tada toj svojoj prijateljici kaže, ali ako smo, sada, tu sam, tu je moj prijatelj, sa kojim sam se preko broja 64 upoznao, a i ovaj ovde opsenarijum moj, koji sam vam sada doneo da vam ga prikažem, koji počiva na broju 64, na magičnom kvadratu osmice i na, dakle, šahovskom broju 64, na I Džingu, zašto se 64, na moje zaprepašćenje, na toj stranici koju sam otvorio jutros, pitajući Milankovića kako da počnem i kako da se izbavim u mom nemogućem zadatku da toj divnoj ličnosti vama ovde govorim i da uspem nekako da vas uvedim, da se svi njim bavite i da mi pomognete da izađem na kraj sa ovom knjigom, sa tim nemogućim zadatkom, kao što moj drug malo čas reče, da je to nesaglediv zadatak, tako što se više njim bavimo, toliko više vidimo da smo nedorasli. Ja vidim da sam nedorastao. Kako da izađem na kraj kad sam se obavezao? Pitam njega i on mi kaže to. I kaže mi 64. Šta? Znači, ako imamo 80 tih podelaka, jel tako, na kojima te stepenice koje se penju pa se spuštaju, na kojem se broju nalazi život sunca koje nama daje život. Nalazi se na broju 64. Ima još 16 tih stepenica da dođe do svog izumiranja i da se pretvori u mrtvu masu ili izgubi sjaj. I da mi nestanemo svi zajedno, da budemo jedna mrtva, ne sjajeća, da svi budemo bez tog sjaja, da izumremo i da nas prekriju. Pre svega ledena doba.
On tačno izračunava kada će nas pojesti ledena doba i da nam je to neminovno. Strašno je saznanje da je on svojim proračunom nama tačno rekao kad nas više neće biti, kad će nas led pojesti. I to saznam danas da je to baš na broju 64 sunce sad. Nećemo sad ulaziti u opsenarijumsku priču o 64, to će biti na Adi Ciganliji, gde ćemo o tome pričati u okviru mog opsenarijuma i celog tog užasnog projekta s kojim se ja borim, ali hoću drugo da vam kažem. Hoću da vam kažem, znači da kad je Milanković u pitanju i njegov proračun i njegov optimizam i vedrina iz tog gorkog saznanja, koje čeka sunce, koje čeka nas, koje čeka ledena doba koje ne možemo izbeći nikad. Nikakva sila ne postoji koji je taj mehanicizam, taj uzročno-posledični niz koji on proračun i koji je on video i predočio i u prošlosti, a i predvideo u budućnosti sa potpuno tačnim godinama u kojima će se šta desiti. A da iza svega toga on u tom istom pripovedanju o smrti sunca i našem nestanku, on na kraju kaže, a ipak na kraju silazim iz ove moje stepenice i iz ove mračne slike budućnosti vraćam se u vedri i veseli život. Vraćam se. To nam svima prestoji i to je, Francuzi imaju jednu divnu reč koju ne mogu da prevedem kao ozbiljnost ili serenite, znači koja sadrži mnogo, ja još uvek se borim da pronađem za serenite, ali ta vedrina u saznanju o ničemu, kao ni zbog čega bistujućem svetu, kako je jedan nestannik filosof govorio da ovaj svet ni zbog čega bistujući svet i da nam je. Dakle, zadatak, a to je smisao ovog scenarijuma, da izgradimo sistem opsena sa kojim ćemo živeti sa određenim smislom.